U noći između subote na nedelju prethodnog vikenda zgrada ulici Stevana Mokranjca izgledala je ovako. Nekoliko dana od požara stanari su uspeli da očiste tavanski prostor, iznesu šut i deo krova pokriju najlonom. Građevinske firme sada procenjuju štetu, a svi su izgledi da će za stanare iz ulaza broj 6 ona iznositi najmanje 500 evra po domaćinstvu. Za veliki broj njih to je nedostižna suma. S obzirom da u domaćinstvima u proseku, da kažem, živi po dva stanara, možda ne čak ni toliko. Takođe, dosta stanara su penzioneri i jednostavno ne znamo odakle nam mogućnosti da finansiramo to. Plan im je da se za pomoć obrate gradu. Očekujem da se proceni ta šteta i da možemo otići sa ponudama, konkretnim ponudama. To su građevinske firme, dve su bile, oni su to sve detaljno pogledale. Ovih dana očekujemo ponude i onda ćemo tražiti prijem kod gradonačelnika. Ali mi bi želeli da znamo na vreme. Da li mogu, žele da nam pomognu? Ako ne, mi onda smo prepušteni sebi, mi moramo to za mjesec dana da završimo, nema nam druge. Zgrada ulici Stevana Mokranjca jedna je od većine novosadskih zgrada koje nemaju osiguranje zajedničkih delova. Od 400 zgrada kojima upravlja preduzeće Majer Domus, samo dve imaju takav vid osiguranja. Problem je, kaže profesionalni upravnik Srđan Popović, što se o tome ne misli preventivno. Sve osiguravajuće kuće nude opciju osiguranja zajedničkih delova o štete koja može nastati. Ona se razlikuje u odnosu na opciju osiguranja o štete trećim licima. Dakle, ovo bi bilo osiguranje o štete koje bi pretrpeli sami vlasnici posebnih delova, to je stanari te zgrade. Na taj način u ovom konkretnom slučaju i drugim slučajima u kojima stradaju zajednički delovi, oni bi ostvarili pravo na regres od osiguravajuće kuće za te troškove. Takav vid osiguranja iznosi do 6.000 dinara mesečno za celu zgradu, što kada se podeli na sve stanove u objektu po domaćinstvu nije veliki izdatak, dodaje Popović. Štete poput ove na zgradi u Stevana Mokranjca lako mogu da se dese bilo kome i bilo kad. Dok se čeka epilog te priče, možda je ona opomena za sve da u stavku osiguranja uvrste i tu opciju.